Javna akcija osmišljena je sa ciljem promocije ljudskih prava i socijalne inkluzije mladih sa hendikepom, a kroz interakciju sa lokalnim stanovništvom. Naši sugrađani su imali priliku da se kroz različite poligone, koliko je to moguće, stave u položaj osoba sa hendikepom i bar delom osete sa čim se oni suočavaju. Mislimo da je ovo nešto što ima smisla i što može dodatno da doprinese boljem nivou uključenosti mladih sa hendikepom i prihvatanja od strane njihovih vršnjaka. Njihovi projekti su isto jako zanimljivi, pre svega praktični, jer se mladi uvek stavaju u neku proaktivnu ulogu gde oni imaju tu mogućnost da uče više, dakle, o i samim stereotipima i da kroz neformalno obrazovanje, dakle, šire tu neku sliku o samim, znači, o položaju mladih sa hendikepom u našem društvu. U akciju su se uključili i učenici iz školskog centra Dositej Obradović. Nama to jako mnogo znači, jako je važno osvetiti ljude da su ta deca potpuno ista kao i svi drugi, da oni vole da se druže, da se integrišu, da su u mnogo disciplina i u sportovima i umetnosti mogu da se takmiče sa bilo kime, jednakih su mogućnosti, samo to ljudi ne znaju. Uglavnom ih neki strah ili neznanje sprečava u tome da zapravo i približe toj deci jedan vid osvešćavanja, da ta deca su tu i treba da ih prihvatimo i gledamo kao sasvim normalne. Projekat je podržan od strane Ministarstva omladine i sporta, a pored Subotice aktivnosti se realizuju i u Kikindi, Obrenovcu, Novom Pazaru, Nišu i Jagodini.